društvo, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Pozdravljam sve novopridošle na moj kanal, pozdravljam starosedeoce, ali ovom prilikom pozdravljam i moju komšinicu s kojom sam razgovarala pre dan, dva, koja mi reče, ma nema torte bez torte, pogotovo one svadbarske bez 10, 15, 20 jaja. Ja kažem, nije tačno. Isto tako pozdravljam jednu Cecu iz Pariza. Ceco, pozdrav. I ovo je u principu tortica koja bi trebalo tebi da se dopadne, jer si u par navrata navela da voliš jednostavne stvari i hvala ti na ukazanom poverenju što si baš mene odabrala da ti to pokažem neki predlog za tortu, jer ti se sestrić ženi pa bi voljela da vidiš neku dekoraciju. Ovo samo da vidite da je ispeći koru i tortu vrlo jednostavno. Sve te svadbarske torte su u stvari takve kakve su zbog same dekoracije. A mi ćemo danas napravimo vrlo jednostavnu tortu, jako lako nadasve. Nije ni mnogo skupa. Skupa je zbog onog fila koji je u njoj. A vidjet ćete, jako lako se pravi, čak vam ne treba, za samu koru vam ne treba ni mikser. Kao što ste vidjeli, jaje i šećer su zajedno sjedinjeni i stavila sam jedan vanilin šećer. U to ćemo dodamo mleko, dodat ćemo ulje i sve ćemo to malo da promešamo, a odmah uključite rernu na 150 stepeni da se greje i spremite ovako jedan poveći pleh. Ja ne znam koliko kamera može da uhvati, u njemu ima vrele vode, sipat ćemo još. Znači pleh mora da bude dovoljno veliki da bi u njega mogao da stane pleh u kom će se i peče sama kora. Evo ga, ovo smo sjedinili, dodat ćemo kakao. Malo ćemo to da promešamo, dodat ćemo i brašno, prašak za pecivo, istrešćemo smesu u brašnom podmašćen i brašnom posut kalup, ili ste ovako kao ja stavili pek papir dole, a okolo samo ste pouljili i pobrašnjili. Evo, stavit ćemo i brašno, brašno je prosejano, prašak za pecivo. Opa, ne treba ovo da se desi. Sve ćemo to da sjedinimo. Dobit ćemo gustinu najobičnije patišpanje. Vidite sami, ništa teško, ništa specijalno, ništa komplikovano. Sve vrlo lako i jednostavno. Opet kažem, svadbarske torte su takve kakve su samo zbog onih dekoracija na sebi. A šta je svadbarska torta? Svadbarska torta je ona torta koju mladenci vole. Bar ja mislim tako, ne kažem da je nekako drugačije, ali u principu kažem za svadbe kao svadbe, veritbe i svota, ajde nazvat ćemo to veća slavlja, pravite torte koje oni zbog kojih pravite vole i naprosto dekorišete u skladu sa samom prilikom. Evo ga, vidjeli ste, vrlo brzo kora je umućena. Nisam htjela da vas davim time kako sam skuvala puding. Dakle, zaista toliko puta već prikazano na kanalu da već i vrapci na grani znaju. Te ovog puta vas nisam davila, na litar mleka sam skuvala 4 pudinga od čokolade i to se trenutno hladi. Evo, znači sasućemo, nek bude bar pola tog pleha, stavit ćemo ovako ovaj naš u kom je kora i rerna je zagrejana na 150 stepeni. Pečemo dok kora ne bude gotova. Poznati test sa čačkalicom, znam da sam već uši probila svima, ali znači kad provučete čačkalicu kroz sredinu, čačkalica ostane suva, tad je i naša kora gotova.
Društvo, idemo dalje. Pošto se naša kora ispekla, evo pogledajte kako izgleda, ja se nadam da ću moći da pokažem, vrelo. Ja se nadam da se vidi, bar nešto. Mi ćemo nastaviti sa standardnom procedurom. Ovo je onaj puding od čokolade što sam rekla da sam skuvala, penasto umućen margarin i samo ćemo dodavati malo po malo pudinga u taj margarin da se oni lepo sjedine, da se napravi lep fil. E sad, šta možete još da uradite? Ja imam ulupanih 200 grama šlaga ovdje, znači ne praha šlaga 200 grama, nego kad je ulupan šlag 200 grama izvagana. I možete staviti nešto malo oraha. Ja imam sa strane nekih 150 grama recimo, pa ću da vidim kad se umuti fil, kako će fil da podnosi same orahe i da li će to biti dovoljno u redu. Evo društvo, samo da vidite, znači ja sam umutila puding sa margarinom i dodala sam 200 grama oraha. Fil koji smo dobili je izuzetno kompaktan i čvrst. Pogledajte ovo. Nama treba ipak nešto malo vazdušastiji. Rekoh, umutili smo šlag pa smo ovdje namestili 200 grama, pa ćemo sad ovako malo po malo. Ja mislim da će biti svih 200 grama, ali za svaki slučaj ćemo dodavati malo po malo da ne bi suviše razvodnili i razredili fil, jer nam treba ipak koliko toliko kompaktna masa da može da podnese samu dekoraciju. Evo ga društvo, fil smo umutili, naša kora se potpuno ohladila i vidite kako se lepo, kako sam lepo uspela da isvečem, mora se malo da hvalim. Bilo kako bilo, šalu na stranu, mi ćemo sad samo nju da napilujemo. Iako možda na prvi pogled ne izgleda tako, ove kore su dosta sočne i nežne i nema potrebe da ih natapate bilo čim. Pogledajte ovo, prosto diše. Fil ide pola-pola, pola ćemo stavimo na ovu jednu polovinu, pa ćemo stavimo drugi deo kore, evo ga ovdje, i napilovat ćemo i drugu polovinu i ostavit ćemo na trenutak, na nekih recimo pola sata, sat vremena, da ona stane, da se sjedini, da se stegne, pa idemo dalje. Idemo dalje. Naša torta je odstojala, lepo se stegla. Imamo umućen šlag. Ja sam razdvojila u dve posude. Jednu polovinu šlaga ću ostavim belu, drugu polovinu ću sipam boju. Ovog puta ću sipati plavu i naprosto ću sipati onoliko koliko mi je dovoljno da dobijem nijansu koja mi se dopada. Znači to može da ostane svetlo, da bude skroz tamno, kako ko voli i kako ko želi. Kad sjedinimo ovu boju sa šlagom, idemo dalje. Evo i naša tortica. Šlag smo sjedinili sa bojom. I zašto svaka dekoracija mora da bude ista? Ajmo napravimo jednu neobičnu dekoraciju. Meni se mnogo dopada. Verujte mi da izgledom ne zaostaje za svadbarskim tortama. Samim tim ćete vidite i presek. Naći ćemo polovinu od prilike. Presjeći ćemo tortu na pola. Evo ga. I kad smo je presekli na pola, pokušat ćemo da stavimo asimetrično da stoje ove polovine. Znači, gurnut ćemo jednu polovinu na jednu stranu, a ovu drugu polovinu ćemo gurnemo još malo na drugu stranu. Evo ga. Dobili ste dve asimetrične polovine i sad odmah vidite i presek, evo ovdje kako izgleda, pošto će se ona, to ću vam ostati dužna ovog puta, ja ću je načeti tek sutra je 8. mart, nije danas. Samo ćemo malo ovako pripojimo polovine i jednu polovinu mažite tankim slojem plavog šlaga, a drugu polovinu bele. Evo društvo, namazali smo mi, vidite da to nije ništa specijalno i ništa precizno. Uzet ćemo ovako jednu špric kesu, ja sam stavila beli film unutra i napravit ćemo na vrhu kese jedan minijaturni otvor. Zaista skroz minijaturni, ja sad ne znam koliko ćete moći da vidite, ali tu nema promjera ni milimetra.
I pod jakim pritiskom znači morat ćemo baš da se potrudimo. Uzmite i počnite da prskate tortu, bukvalno da prskate. Evo vidite. Bukvalno, znači ono izlazi tako kao jedan veliki rezanac, da kažemo tako. Evo vidite. I to ćemo da uradimo i na ivicama i ovako gore. Ponovit ćemo postupak i sa plavom bojom. Društvo, idemo dalje. Ja sam ovdje sad već upakovala i počela da stavljam ruže. Znači, kako ćete najlakše napraviti ružu sa nastavkom za latice? Uzmite ovo improvizovani, onaj ekser za pravljenje ruža, čak nije ni original, poklopac od tegle i dole ekser. Uzmite na poklopac ovako deblji sloj šlaga i uzmite nastavak za ruže tako što će vam ovaj veći kraj biti okrenut dole. Okrećete poklopac, odnosno ovaj ekser, među prstima i krenete da napravite, evo ga, kao pupoljak, samo u krug vrtite. I napravit ćemo još jednom. I sad počnemo da pravimo latice. Odozgo na gore pa vraćate nazad. Evo. Ovaj moj nastavak je mali, pa ruže neće biti velike, ali poenta je potpuno, procedura je potpuno ista i sa velikim nastavkom. Evo. Ja se nadam da kamera hvata šta ja radim. Idete onoliko koliko hoćete da vam ruža bude rascvetala, jel? I uzmete najobičnije makaze. Makazama skinete veći deo šlaga i položite na samu tortu. Evo ga. Ponavljajte postupak sve onoliko koliko hoćete ruža. Ja ću napraviti, evo napravila sam dve bele. Napravit ću još jednu belu pa ću ju stavim u sredinu, a znači ide će bela, plava, bela, plava, bela. Ovo sve isto možete da uradite sa kupovnim setom i da kupite ružu, zašto bi se patili. Evo je društvo, ja ne znam koliko možete da vidite sad ovako. Ja ću pokušati u jednom trenutku da primaknem kameru, ali sve što je preostalo da ovi naši cvetići izgledaju još vjerodostojnije. Uzmite nastavak za listove. Ima na jednom od videa da pokazujem kako možete napraviti taj nastavak i napravite listići. Čisto da ona bude eto malo vjerodostojnija, da ovo izgleda baš kao pravi cvetovi. Ceco, ja se nadam da ti se ova dekoracija i predlog za dekoraciju dopadaju. Ne kažem da mora ovako, naravno. Svako ima neke svoje ideje. Ovo nek ti bude neka vodilja, pa ti vidi da li ćeš moći nešto da uradiš s tim. Sad ću ja pokušati, ajde, i između njih da izvučemo ovako, bar po jedan listić. Da se to vidi da su ruže. Sad ću ja pokušati da primaknem kameru. Ja se nadam da se ovo sad koliko toliko vidi. Evo ga. Malo nek se okreće ova naša lenja Suzana. Evo vidite kako ona izgleda. Izuzetno neobična, priznaćete, jako laka dekoracija, nije uopšte teška. A onako da izgleda baš. Društvo, ja se nadam da vam se sviđa. Ukoliko je tako, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novi video, a ukoliko neko želi da me kontaktira iz bilo kog razloga, može to da uradi ili putem maila, koji se nalazi u opisu videa, putem Facebook poruka, što na Facebook profil, što na Facebook stranu, Maja Kitchen / Moja kuhinja, što na službeni broj telefona. Društvo, prijetno vam bilo i uživajte uz ovu fantastičnu čokoladnu tortu.